Dobro veče, poštovani prijatelji, da se osvrnemo na nekoliko tema vezano za ukrajinski sukob. Prvo, šta mogu da kažem oko dve važne stvari koje se događaju, a koje su aktuelne ovih dana, a moguće da će barem jedna od njih biti aktuelna i u buduće. U sve konstatacije koje sam dao oko odnosa snaga na frontu, predviđenja daljeg razvoja situacije i ukazao na sigurnu pobedu ruske strane, samo da vidimo kako će ona izgledati u ukupnom bilansu, dakle da se ne vraćamo na te za mene nesporne kategorije koje sam podvukao i u svoje dve knjige koje su do sada izašle koliko traje sukob u Ukrajini. Ona prva ukrajinska kriza i ukrajinsko-ruski konflikt 2019-2022, koja je izašla krajem 2022. i ona druga koja je izašla, pa ona je izašla pre nekih 5-6 meseci, ali je zaključena pre 10-ak meseci, to je ukrajinski Gordijev čvor. Dakle, pa bilo je to izdvojujući od nekih obraćanja u medijima, intervju koji sam dao za NIN krajem 2022. godine i sada za dvogodišnjicu ukrajinskog sukoba veliki tekst koji mi je izašao u Politici. Dakle, svuda sam apostrofirao da će ruska strana uspeti da ostvari uspeh, samo treba da se vidi kako će on biti izražen. Međutim, nezavisno od toga imamo dva fenomena koja neće presudno uticati u ovom sukobu, ali su bitna, makar medijski, a to je juče izražen pokušaj neke grupice instruisane od strane Ukrajine, različitog porekla, to su uglavnom ukrajinski, dakle, vojnici preobučeni, koji su se pokušali da uđu u Kursku oblast i delimično u Bjelorusku. Međutim, i drugi fenomen je bombardovanje unutrašnjosti Rusije, dakle, to su dve od strane Ukrajine. Što se tiče, to je neko mesto Đerhino, otprilike tako izgleda. Sad gledam neke letke, neki bilet, znači, za to mesto, mislim, šta znači? Smešno. Leci za ocepljenje, Tjutjevsko, Guševsko, Gregona, Kurske oblasti, sastava Ruske Federacije. Da, nje, smešno, leci, otprilike kao listići za glasanje, koji su nađeni kod ubijenih i uhvaćenih, kako da nazovem, boraca, provokatora, gerilaca, terorista na teritoriju Kurske i u manjoj meri Bjelogorske oblasti. Tako da, mislim da je to apsolutno jedan propagandni trik koji nikakve nema svrhe do propagande. Dakle, propaganda je, jer je suština čitave igre, da, o tome sam mnogo puta govorio, da na zapadu se nastavi davati pomoć Ukrajini, a kako nema realnih uspeha, niti može biti na frontu, onda se daje akcenat na neke izmišljene rezultate. Eto, Ukrajinci se iskrcavaju na levu obalu Dnjepra. Videli smo ono seoce od par kilometara, koliko je to bilo žrtava za Ukrajince, bez ikakvog smisla, sem da se ostavi neki utisak kao da se oni eto iskrcavaju tu na levoj obali Dnjepra, da je to neki desant, na kraju ih je to sve skupo koštalo i tu nemaju vojne namere, vojni interes geostrateški, već isključivo propagandni.
I slično je ovo što je bilo za Kursku i deo Bjelogorovske oblasti, to se nesamno završilo za ukrajinske snage. To je bio jedan kamikaza poduhvat. Da li će takvih poduhvata biti još, ne verujem, u nekom većem obimu. Iako propagandisti u medijima, da ne govorimo o Evropi, recimo u Srbiji, od toga žele da naprave određene elemente kao da je to neko nezadovoljstvo protiv Putina, neke gluposti. To apsolutno ne postoji. To su ubačene grupe od strane ukrajinske vojske i ukrajinske službi. Tu nema nikakvih nezadovoljnika neki Rusije, možda neki pojedinačni slučaj ili čak grupice najamnika, ali tu nema ničega što bi bilo realno očekivati u budućnosti, jer će se polako linija fronta u jednom trenutku toliko pomerati da verovatno neće se čak ni graničiti sa Kurskom i Bjelogorovskom oblašću. Ja sam ranije govorio, pogledajte emisiju koja govori o mogućnosti najzad ofanzive ruske strane, što je za sad nerealno, jer nije završena bitka u Donbasu i potiskivanje Ukrajinaca, ali u nekoj budućnosti će doći taj trenutak kada će toliko osabiti ukrajinske snage da će se moći pokrenuti ta ofanziva i da će se pod A posebnuti Donbas, a pod B toliko osabljuti ukrajinske snage, pre svega bombardovanjem, artiljerijom, raketnim sistemima, vazduhoplovstvom, mornaricom i tako dalje. To je jedna stvar. Druga stvar koja je tema, da li Ukrajinci mogu raketama, možda sve dužeg dometa, činiti određenu štetu u Rusiji? Odgovor je da. Dok za ovo prvo, iskrcavanje trupa na teritoriji Rusije, ja sam skeptik da to sem neki kamikaza poduhvata ne može dati neki bilo kakav rezultat sem uništenja tih grupacija bez nekog cilja vidljivog, geostrateškog. Sa druge strane, mislim da je sasvim druga situacija i da Ukrajinci mogu dobijati od Zapada, NATO-a i Amerike, mogu dobijati određene raketne sisteme i oruđa koji mogu bombardovati i činiti štetu pre svega civilnim objektima gde mogu biti mete fabrike, rafinerije, kao što je to bilo pokušaj rafinerije u Rostovu na Donu, koja je relativno blizu, i gore ka Peterburgu, koja je vrlo udaljena i gde nije bilo rezultata. Dakle, kad se sve sagleda, mislim da se može nas očekivati, pre svega i u cilju nanošenja štete Rusiji, u privredi Rusije, javnom mnjenju, stabilnosti, a pre svega pokušaj koliko će biti uspešan, to je veliko pitanje i u privrednom smislu. Međutim, to će sigurno biti. Čak i Nemačka nacistička je početkom 1945. mogla pogađati jug Engleske sa raketama V1 i V2. Ali kažem, to sve ukupno i ishodu sukoba nema velikog značaja. Što se tiče situacije na frontu, vidimo da ruska strana je aktivna u Donjeckom regionu i to zapadno od Avdejevke, dakle zapadno i od Donjecka, gde posle jučerašnjeg lepog uspeha, kad je uzeto selo Nevelskoje kao važan utvrđeni element, se sada uzelo polovina naselja Prvomajskoje. Dakle, što se tiče, pazite, to se nalazi susedno ovom glavnom prostoru Tonjevka, Orlovka, Berdić. Tako da, šta bi se moglo očekivati? Ruska strana, dakle, ko ne vidi kartu, posle pada Avdejevke, koje je kao jedna udubljenje, izašlo se napred, čak se
probila linija izravnanja u odnosu na ostatak fronta, to je bilo negde kod vas Točkina ili još južnije, a onda se dosegla linija Berdiči-Orlovka-Tonenkoja. Ukrajinska strana je postigla zaustavljanje ovog udara i čak uspela ukrajinska strana uspela da uđe u ta tri mesta i već pa gotovo 5-6 dana, dakle nešto manje od nedelju dana se vode borbe gde je, u tim mestima koje je ruska strana već osvojila prethodno. Ubačene su značajne rezerve, ubačeni su tenkovi Adams, Bradley, Leopardi, čuvena 47. motorizovana brigada je ubačena, međutim nije bilo većih rezultata jer polako ruska strana sva tri mesta poseda sve više gotovo u celosti. Ja ne mogu da kažem u ovom trenutku koliko je tačno da ruska strana drži Tonenkoje, Orlovku i Berdiči. Ne verujem da Berdiči drži, a Tonenkoje i Orlovku makar oko pola ili malo više. Ali ovde je akcenat na tome da je jugozapadnije od tog dela. Postignut uspeh prvo zauzećem Neveuskoja, a sada i polovine Prvomajskoja, čime se ukazuje da bi se pravci daljeg napada mogli ustremiti ka Karlovci, dakle u jezerima Karlovke, i da bi se tu možda mogla formirati linija fronta. Što se tiče, dakle, Avdijevskog, Donjeckog pravca, Bahmuta, odnosno sad već 15 km zapadno od Bahmuta, to je kod Časovog Jara, velike borbe se vode oko obronaka Krasnoja, odnosno Ivanovskoja, i ovde Bogdanovka, dole Kriševka, dakle opet se u tim predelima vode žestoke borbe. Ovde se pokazuje na kartama da Rusi drže Krasnoje, ali se na najzapadnijim prilazima njemu, dakle na periferiji, vode borbe. Tako da to je ta situacija. Opet gore na severu kod Kupjanska, kod Sinkovke traju borbe, ali kod Sinkovke traju borbe pa 6 meseci. Bez nekih većih rezultata. Dakle, pomera se to nešto, ali nema tu nekih velikih. Da, ovde se pokazuje ruske mape da Rusi drže Orlovku i Tonenkoje, ali ne i Berdiči ne u potpunosti. Naprotiv, veći deo Berdičija drže Ukrajinci. Evo, to pokazuju mape. Gledam sada liniju razgraničenja. Tako da, eto, to je, ali ruske karte pokazuju da drže Orlovku. Pa do zapadne ivice Orlovke, tu do periferije, ali drže grad. I odnosno Palanku. I Tonenkoje je da Rusi drže. To je u principu to je u principu situacija na liniji fronta. Što se tiče ovih sredstava, smešna mala je suma koju su Amerikanci odobrili Ukrajincima. To je rečeno 400 miliona dolara, sad ispada da je to 300.
za ovih 100 ćemo tek videti, ali koliko je to smešno mala suma da Ukrajina ne može da preživi bez barem 3 milijarde dolara mesečno. To znači da je to 10% od mesečne prinadležnosti i najzad nešto opipljivo za Ukrajince. Tu se isprsila Evropa, koja je odobrila, dakle Evropa je odobrila Ukrajini, evo, Ukrajina će u naredna dva meseca dobiti 6 milijardi evra od Evropske unije u okviru četvorogodišnjeg kredita za Ukrajinu. To je rekao Denis Mihal, navodno su mu to rekao u Evropi, i da će dobiti čak 4,5 milijarde evra već u martu, a još 1,5 milijardu u aprilu. Tako, to je preneo Reuters izjavu Denisa Šmihala, premijera Ukrajine. To je apsolutno nešto što bi bilo dovoljno da preživi Ukrajina sledeća dva meseca, ali koliko je to na liniji fronta, to je jedno drugo pitanje. Eto, toliko što se tiče medija. Šta da kažem, pogledam emisije, Ukrajina ima solidan broj lobista, RTS daleko prednjači, tu postoji monopol za samo nekoliko učesnika emisije, pre svega za Aleksandra Životića, koji je nasledio slavnu katedru istorije Jugoslavije, akademika Ljube Dimića i akademikinje Mire Radojević. Ja sam imao tu čast da mi Ljuba Dimić, kod koga sam naravno položio ispit na osnovnim studijama, uradio klauzuru, uradio diplomski kod njega i Mire. Prvu magistraturu mi je bio član komisije, za drugi doktorat mi je bio član komisije i neformalno gotovo mentor po ugledu. I Mira je bio u toj komisiji, koja je takođe član SANU, ali ona je dopisni član dok je Ljuba redovni. I imao sam čast da mi gospodin Ljuba Dimić bude član komisije i za zvanje naučnog savjetnika i sada za profesora univerziteta koja sam dobio. On je bio predsjednik komisije. Na tu katedru pretenduju najveći deo istoričara, profesionalnih, pre svega on, svi oni koji rade na istoriji Jugoslavije, istoriji koji rade u Institutu za noviju istoriju i koji rade u Institutu za savremenu istoriju. Istina, jedan manji deo se bavre savremenom svetskom istorijom. To je jedna druga katedra. Ne znam koliko je Životić u obilju kvalitetnih kadrova koji pretenduju toj katedri, koliko je on najbolje rešenje. Ja mislim da on je jedan veoma talentovan pojedinac, tu nema nikakve sumnje, i veoma radan. Međutim, u ovom slučaju, on koji je bio ranije u Rusiji i imao tamo radove, ali samo iz istorije, dakle, nema veze sa savremenim, je postao saradnik Atlantskog centra te Šutanovac, a sada je objavio gospodin Miletić preno nekoliko sedmica slike iz NATO centra u Briselu, gde postoji neki kurs obuka, ne znam kako to da nazovem, to bi oni trebali da pojasne, gde su svi ovi koji se pojavljuju u medijima, Dejan Miletić, Ivan Miletić, gospodin Milić, koji se predstavlja da je fan Evropske unije, u stvari na obuci za NATO, ranije je bio finansiran od Clintonove fondacije, i pazi gve čuda, i gospodin Aleksandar Životić. Neću da prenosim neke svoje razgovore sa profesorima i akademicima, to nije u redu, ali je definitivno da kolega Životić se opredelio za NATO i njegove analize, na koje on ima monopol na RTS-u, sve više se odlikuju pro
ukrajinskim i pronatom narativom. Kako drugačije da tumačim da on kaže da je potpuno sad na RTS-u kod ovog Stanojević Zorana, koga opet ne bi kvalifikovao, njega isto računaju za angloameričkog čoveka, ne zato što je radio u BBC-u, već zbog nekih drugih stvari. Da ne govorimo o Nenadu Lj. Stefanoviću, koji je bio glavni urednik Vremena, koji je glavni šef informativnog programa na RTS-u i bez čijeg saglasnosti ne može nijedna emisija, čak i ona koja je snimljena, da bude emitovana bez njegove saglasnosti. Dakle, jasno je da se radi ljudima okrenutim anglosaksonskim silama koje su izuzetno nenaklonjene Srbima. Ali kažem, pošto komentarišem te emisije u medijima, gospodin Životić je rekao da je potpuno zaustavljena ruska ofanziva koja posle Avdijevke kratko trajala. Onda je dao netačne informacije za kvadratne kilometre koje su Rusi zauzeli, mnogo više od tih 28, jer je bilo samo Avdijevka 33. A šta je posle pao Lastočkino i došlo se do Berdičija, to je još barem 50% i više ovoga. A gde su svi oni kvadratni kilometri koje je ruska strana zauzela? Samo kod Rabotina uzela je čitav južni pravac i došla zapravo u samo naselje. Pa gore, kod Časovog jara, samo od Artjomovska do Časovog jara ima 15 kilometara u vazdušnoj liniji, a koliko je širina linije fronta, pa 30 kilometara. Pa to je skoro 400-500 kvadratnih kilometara, gospodine Životiću, ili 15 puta više nego što ste naveli. 15 puta, samo na tom mestu. Istina, moram da se korigujem, to nije uzeto sad u ovih 10 dana, uzeto je u proteklih mjesec i po dana, ali to se mora navesti, a da ne govorimo o promenama linije fronta na nekoliko drugih pravaca. Evo sad imamo Marinika koja je pala, pa sad imamo Novo Selkovo, pa Prvomajsko, pa Mesto Pobeda. To je sve ovaj zapadni pravac od Donjecka. Pa onda imamo u Novo Mihajlovku, imamo uzimanje, to je kod Ugljedara, nešto istočno. Pa šta je sa Bijelog Orovkom gdje se pomerio front gore prema Seversku? Pa šta je sa pomeranjem fronta, glavni udar gore ka Krasnom Limanu, pa se došlo vrlo blizu Jampolke i primaknuto je Jampol. Koliko je to kvadratni kilometar? Prema tome, došlo se u fazu, ranije se navijelo za Ukrajinu u oceni generalno situacije i procenama dalje, a sada se falsifikuje stvarnost. I to radi čovjek koji je doktor istorije i kome su najsvežniji naučni radovi, Hruščov i slično, a ovo je 2024. godine. I to je politika RTS-a da dovodi ljude koji su nedovoljno kompetentni za temu i da im da monopol. Drugi stalni učesnik je gospodin Goran Nikolić. Ovde je knjiga, dve knjige koje sam ja objavio sa Goranom Nikolićem, jednu 2009. To je Geopolitika savremene Ukrajine i druga knjiga je de 2010. januara, gde je treći autor Dražan Đelković, Dragomir Đelković. Šta je to u pitanju? Od 7 poglavlja obe knjige, ja sam u prvom slučaju uradio 6, a gospodin Goran Nikolić jednu i on je sam rekao da je on samo dekor u toj knjizi koja je moja knjiga, on je uradio samo poglavlje ekonomsko. Mislim, to su njegove reči. Vi sami procenite, ako je od 7 poglavlja te knjige, ja sam uradio 6. A u ovom drugom slučaju, od 7 poglavlja, ja sam uradio 5. Gospodin Nikolić i Dragomir Anđelković su uradili po poglavlje. Nikolić ekonomsko, a Dragomir istorijsko. Ali ta knjiga nema veze sa ovom temom. Dakle, to je geopolitika Zakavkaz. Dakle, gospodin Nikolić, koji sve što je uradio u životu, jedno od 7 poglavlja, moje prve od 5 knjiga o Ukrajini, na taj način kao stiče neki legitimitet kao ekonomista, da se također sa gospodinom Životićem, koji nema ni takve radove, jedini pojavljuje na RTS-u, a ponovit ću, iako je on moj drug i dugo smo sarađivali,
mora se reći da je gospodin Nikolić doktorirao na megatrendu i da je on vodeći ekonomista na RTS-u već dugo vremena, pa 7-8 godina. Ne želim da ga podcenjujem, on ima svoje kvalitete, ali mislim da mu je mrlja u karijeri što je posao ekonomskog fakulteta koji je završio, onda magistrirao na kursu Dinara i Stojadinovića, objavio lepu knjigu, da se pomučio za doktorat, pa mu se učinilo da mu je prečica megatrend. Evo, ja sam radio moj doktorat kod Ljube Dimića, Mire Radojević, 6-7 godina i nije mi padalo na pamet da idem na neke prečice, nego sam doktorirao kod akademika Sanu na Filozofskom državnom fakultetu, kao što je bilo i drugih, a on je otišao na megatrend, ali eto, dakle, možete proceniti stručnost. Dva jedina stalna učesnika svih emisija o ukrajinskom ratu na RTS-u. Dakle, to je njihova stručnost. Gospodin Životić, doktor istorije, mislim da je bio vanredni, da li je sad redovan profesor, ne znam. Izvinjavam se, ne znam stvarno. Ako je postao redovni profesor, čestitam mu. Donedavno je bio vanredni, ali on se bavi do Hruščovljeve epohe istorijom i kakve ima veze sa savremenom Ukrajinom i ratom Ukrajine. Da se on predstavlja maltene kao šef general štaba, govori o nekim trupama i tako dalje. Naveo sam netačne podatke o kvadratnim kilometrima koji su zauzeti, gde je to umanjio 10-15 puta i netačne informacije da je ruska ofanziva stala, da je završena posle kratkog uspeha, to je netačno. Svaki dan možete pratiti ovde emisije, možete pratiti na Ribaru, možete pratiti Jurija Podoljaku, možete pratiti više mapa i videti da ruska strana napreduje u kontinuitetu. Negde od decembra meseca, kada se neslavno završila, negde u oktobru, pokušaj ukrajinske ofanzive, a da ne idemo ranije, kad su pali Soledar, Bakhmut, i tako dalje, i tako dalje. Dakle, što se tiče gospodin Lakić iz politike, navija za Ukrajinu strašno. Već sam naveo da je za dve godine rata u Ukrajini, da smo on i ja dobili da uradimo autorske radove u politici i šta je politika uradila. Šta su uradili? Moj rad je objavljen, ali ne na prvoj strani, već nije to strašno, mislim da je bila peta, šesta strana, a mu je izmenjen naslov, a naslov nema veze da Rusija pobeđuje i nastaje multipolarni svet, nego se širi NATO. I da je to kolateralna šteta, kao NATO i BRICS se šire, znači podmetnut je jedan naslov, a njegov tekst je postavljen delimično na prvu stranu da bi se favorizovao. Dakle, evidentno je da gospodin Lakić naginje Ukrajini i završit ću sa time da iz svih tih stvari da je RTS zatvoren, da je većina medija štampanih su pro-NATO i pro-ukrajinskih, sem pečata, koji izlazi jednom nedeljno, ja ne znam, pa Večernje novosti su, eto, korektnije, možda malo i naklonjene Rusiji, verovatno. Imamo sada situaciju da ja onda idem u medije da bih, bez obzira kako su organizovani. Tako sam danas bio na televiziji Pink 1, ponovo sam bio kod Sarape, prošli put i ove Svetlane je bio Darko Bradović, danas je bio Darko Bradović, a je bio Dragan Vujčić. Pa nas je bio trojica u emisiji, dakle 2:1, i Vujčić se iznervirao zbog Darka i napustio emisiju, bacio bubicu. Ja sam ostao do kraja i mislim da sam prezentovao činjenice. Ne želim da padam u vatru, mada možda imam razloga. Darko je govorio da se Rusija raspada i tako dalje, međutim, činjenicama sam stavio na svoje mesto. Sutra, dakle, u četvrtak gostovaću u televiziji Vesti, to je ista zgrada. Televizija Vesti, najjača emisija kod Srđana i Predojevića, traje 100 minuta.
veći deo ukrajinska kriza, manji deo krize na Bliskom istoku, još dva gosta, jedan je Dejan Miletić, koji je kao neutralan, ali je snimljen u tom NATO kampu, što je vrlo interesantno, ali moram da kažem da on ipak se trudi da ostavi, barem da nije pristrasan za Zapad, i sa te strane, iako je on SNS kadar 100%, što on ne krije, u spoljnoj politici ipak rekao bih 60-40%. Znači, malo naginje Zapadu, ali je u principu gotovo pa objektivan. Ne znam ko će biti treći gost, tako da to je ta emisija i u petak ujutru u 8:30 bit ću na televiziji Informer na ovu temu. U sredu, tamo čak, bit ću u aktualnostima. Eto, malo sam odužio, pogledajte čitav snimak tribine u Ćirilici, gde je Srpski privredno-kulturni klub održao drugu javnu tribinu, prva je bila još u oktobru u Pančevu, na kojoj su govorili profesor dr. Dragan Škobalj, profesor dr. Jova Drobnjak, profesor dr. Drago Đorđević, profesor medicinskog fakulteta i moja malenkost, i juče su govorili general dr. Luka Kastratović, profesor dr. Dragan Škobalj i dr. Jova Drobnjak. Posebno bih pohvalio izlaganje Škobalja, koje je antologijsko, od nekih 25 minuta, gde je razbucao bilo kakvu ozbiljnost privrede u Srbiji, ukazao na mane te neokolonijalnog modela, u strašno lošu poziciju koju imamo u ekonomiji, u prezaduženost, imamo 45 milijardi evra, 44 milijarde evra spoljnog duga, preko 11 milijardi unutrašnjeg, to je 56 milijardi, sada s ovim ekspom sa još 17 milijardi, da ne govorimo o fiksnom kursu dinara i svemu. Pogledajte snimak, dobro izlaganje, ali mislim ne na takvom nivou doktora Jove Drobnjaka, pisca dve odlične knjige o mogućnostima obnove srpske privrede. Jedno sam ja bio recenzent i pisac predgovora, kao i Komazec, i naizad general Luka Kastratović je imao odlično izlaganje o potrebi da Vojska Srbije ponovo uvede redovno služenje vojnog roka. Dao je neke modalitete, pogledajte snimak, možete ići na Srpko volja naroda, Srpko volja naroda, i pogledati obe ove tribine, i ovu u Pančevu i ovu sada koje su snimljene. Biće naravno još tribina, mi treba da ponudimo neka rešenja javnosti. I samo da kažem, nezamislivo je bilo na apele u komentarima i na Facebooku i na YouTube da ja se solidarišem i napustim emisiju, kad je to učinio urednik spodno političke redakcije Večernje novosti Danas na Pinku u ovoj emisiji Dragan Vujčić. Dragan Vujčić je izašao iz emisije nezadovoljan strašnim optužbama i neistinama koje Darko Bradović izvrže u ukrajinskom sukobu i stanju u Rusiji. Međutim, znate šta, ja sam profesionalac i ne mogu sve o sebi da dozvolim, moram da uvažim medij koji me zove i da jedan kulturan, argumentovan način, videli ste, ja nisam jednog trenutka njemu upao u reč, on je meni pokušao nekoliko puta, dakle, kada Sarapa da reč njemu ili meni, za mene je to zakon, ja to poštujem, ne upadam u reč, i mislim da to vremena koje sam imao da sam iskoristio i da sam izneo jače argumente i ubedljivije u vezi sukoba u Ukrajini. Da se našalimo, Darko je obukao žuto-plavu kravatu i košulju i rekao je da navija za Ukrajinu. Ja to. Onda je on rekao da je pesimista oko daljeg razvoja sukoba u Ukrajini. Ja sam mu rekao, pošto se legitimisao da navija za Ukrajinu, se slažem sa pesimizmom njegove strane za koju se opredelio. Nažalost, ginu ljudi, ovo je jedan suvišan sukob iza koga stoji duboka država i njihovi eksponenti u vidu Zelenskog u Kijevu. Hvala vam na pažnji i do sledećeg viđenja.